Kao što ste već mogli pročitati u naslovu, danas moj ljubimac Subaru Impreza VRX i ja se nažalost rastajemo. Odlučio sam se za taj potez jer imam neki ideja gdje mi je novac potreban i također želim malo da uložim u opremu, bolji kompjuter što se tiče snimanja ovih klipova, međutim opet ću kupiti neku ajmo reći jeftiniju vozilicu na kojoj ću onako šarafati da imam naravno i šta da snimim, radit ćemo neke one osnovne stvari što svi ju zanimaju. Međutim, da ne dužim što se tiče toga, danas je za mene malo težak dan, iako ovo auto imam skoro godinu dana, mislim da je prošla već godina dana, nismo se puno vozali, jednostavno situacija je bila takva da je bilo preći stvari, nisam htio znači da registrujem vozilo, duži period, više je stajalo nego što sam ga vozao, bilo je tu neki sitni krugova i slično, međutim, nismo dovoljno uživali zajedno, znači nije tu bilo nekih putovanja, destinacija, trka i slično, što mi je žao, ali međutim, eto, dobio sam pondu da prodam vozilo i bolje da to uradim sad nego da čekam, jer ne znam kakva će situacija danas sutra biti. Pa kasnije, naravno, nisam ja odustao od ovih rijetkih, zanimljivih, brzih auta, ovo je samo privremeno dok malo ono nestanem na noge što se kaže, ali znači planiram da kupim opet neko fino vozilo, neko rijetko vozilo, eto, kupca čekam, doće za neki možda pola sata, pa eto, malo ćemo provozat, to jest on je već to pogledao, nego eto, će zbog, ne znam, roditelja da to i oni malo vide, međutim, sve smo se mi već dogovorili, završit ćemo tu papirologiju i eto, onda, znači, snimću vam neki kao oproštajni video kad on bude odvozio, što će ime naravno biti teško, jer ipak, znači, ovo je Subaru Impreza, nije neko obično auto i s tim da je samo jedan registrovan u Bosni, to puno govori. Eto, pa se čujemo u nastavku. Чуємося, друг.